I hajde da počnemo sa kreiranjem prve fotografije, prvog prompta. Potrebno je da kliknemo ovde, zatim kosa crta na tastaturi, izaberemo i ovde kucamo neki prompt. Pazite da ovde ne izbrišete kad brišete, da ne izbrišete prompt. Ja ću prekopirati neki prompt koji sam pre toga napisala. Želim realističnu fotografiju dečaka koji ima žutu kosu, plave oči, koji nosi žutu duksericu, crne pantalone, žute patike i da je pozadina siva. Ono što ću još dodati jeste format fotografije. Kuca se tako što na tastaturi minus ili crticu, dve crtice, zatim malim slovima AR i izaberete format. U opisu ovog video snimka imate link o formatima gdje možete pročitati najkorišćenije formate. Ja ću u ovom slučaju izabrati recimo 4:5 i Enter. Sačekat ćemo malo i vidjeti kako izgleda. I hajde da pogledamo. Do juče ovo je bilo nemoguće. Do pre samo 2 meseca nije bilo moguće da veštačka inteligencija na sve 4 pogodi, a retko kad i na jednoj, da svaki opis bude u redu, da bude i plave oči, i žuta dukserica, i žute patike, i siva pozadina. Znači, to je pre 2 meseca sa verzijom 5.2 bilo nemoguće. Ovde nam je dao bukvalno svaku verziju da je pogođena. Znači, crne pantalone, žute patike, sve je idealno. Kada pišete promptove na internetu ćete vidjeti da ljudi pišu neke literarne opise i tako dalje. Ti promptovi nisu u redu. Midjourney, to je veštačka inteligencija, baza podataka, i ona voli jasna uputstva. Znači, bez nekih literarnih izražavanja, nego jasno i precizno. Ako želimo da se dečak smeje, ili da bude tužan, ili da plače, jednostavno je potrebno da to napišemo. Ja ću ovde kliknuti. Kod Midjourneya ne razlikuje zarez, veliko slovo i tako dalje. Jednostavno možete stavljati zareze, možete staviti tačku, ne razlikuje, nije bitno kako ćete napisati, a vi kako god želite. Hajde sad isti ovaj prompt da probamo u nekom drugom stilu. Ja ću recimo prekopirati, desni klik, evo uzet ću isto, ne, uzet ću drugačiji format. Gde kosa crta i umjesto realistic foto ja ću staviti 3D cartoon, a ovdje ću staviti format na primjer 16:9. Zatim Enter. Znači, ovdje je realistična fotografija, a ovdje je 3D karton. I evo, gotovo je. Namjerno sam stavila 16:9, jer kad se likovi kreiraju, kad želimo jednog lika, onda je logično neki drugi format, 4:5 ili 9:16. Obično stavi 2 dečaka ili doda nešto kada je format pogrešan. Kao što vidite, ovdje imamo grešku. Mislim, ovu fotografiju, ovo možemo da izmenimo u Photoshopu, da isečemo, i imamo možda ovu savršenu kao i ovu. Sad je meni sve jedno i sad ću vam pokazati kako ćemo da remiksujemo. Ako želimo da remiksujemo sve ovo, da izmenimo nešto, ja ću kliknuti na ovo dugme i ovde dodati recimo I said sad boy, tužan dečak, i to je dovoljno. Zatim pošalji i hajde vidimo da li će biti tužan. Mada i ovako izgleda tužno. Hajde ipak da uradim i jedan gdje se smeje. I evo, gotove su obe. Ovde su tužni dečaci, pogledajte izraze, savršeno, fantastično, mnogo je ovaj sladak.
I evo nasmejanih dečaka. Pogledajte. Znači, Remix upravo za to služi. I ako želim da na kraju preuzmem na svoj računar neku od ovih fotografija ili možda sve 4, kliknut ću ili, ako mi se sviđa prva fotografija, na U1, ako mi se sviđa druga, na U2, ako mi se sviđa treća, na U3 i tako dalje, U4. Znači, recimo da mi se sviđa treća fotografija. Kliknut ću na U3. Kada kliknem, pojavljuje se ovako. Dovoljno je da kliknemo na nju, zatim otvori u pregledniku i zatim desni klik preuzmi. U narednom video snimku pokazat ću vam zašto služe ove ovde opcije i pokazat ću vam kako da izvršite neke bitne izmene na već urađenoj fotografiji. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.